I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft tutoriala sa XXTNT. Evo nas ponovno na mom serveru. Sada počeo sam da gradim spawn. Mislim, nisam još počeo, tek jedan blok urađen. Samo jedan mi palo na pamet da snimam kako ja to radim, da ne čekam druge. Ko bude želio da snima, nek se javi, nema problema. Samo ako prođe test. Tako da krenuo sam da gradim. Imam ideju kako ću da gradim jer pre nego što sam napravio server, gledao sam na drugim serverima kako to spavam, kako šta, te neke ideje, znate. I tako sam došla do ideje da ja malo mešam te spavam s ovog servera, spavam s onog i tako sam dobio jednu ekstra ideju. Evo ovako, i dao ide kvarc, evo ovako, kvarc, i onda ćete vidjeti da li će u sredini kao neka kućica, kad izađete tu će biti kao tabla za rankove, pored enchant i tako sve. Tako sam došla na ideju, sam ne znam da stavim blok kvarca za pod ili diamantski blok. Šta mislite? Ja ne znam. U komentarima napišite šta ste vi mislili da stavim. Ja ću staviti ipak kvarc. Samo sa strane stavim ovo. Evo kao što vidite radim pod. Evo stavljamo. Nisam trenutno ubacio ove pluginove što mi trebaju, Word Edit i to sve. To ću raditi malo kasnije u sljedećoj epizodi. Ajde samo još malo. Samo još malo treba. Naravno ovaj video ćemo snimati u 3 epizode jer ne možemo jedan ceo server da uradimo u jednu i 2 epizode. Najmanje su 3, a možda će biti 4 jer nećemo gledati samo spawn, naravno gledat ćemo sve varpove. I ljudi, kao što vidite, uradio sam kako će oblika biti spawn i to sve. Evo, ovdje će da se stvaraju ljudi, bit će tako kao nekoj stepenici, ovdje će ovako u sredinu da bude ono što svetuje, onaj bekon, i tu će ljudi stvaraju, tu je sredina spavna. Ovdje će sa strane da bude enchant, anvil, da se radi to sve sa mačevima. Evo napravit ćemo samo stepenice tu. Sredina, evo ga. Znači, ako ima zainteresovanih, nek mi se jave da grade samo server, imat će ispit i ništa drugo. Ako prođe ispit, moći da grade sa mnom, naravno. Ne problema, samo ako prođe ispit. Da će svetu i nemam bolju ideju. Ne mora da svetu i to tako. Stavit ćemo evo, neće povijeti. Evo ga. Sad ćemo staviti samo sa strane dijamantske blokove da može ovaj bekon da svetli. I stavimo ovdje. Sad vidimo.
Da li će svetli? Što ne svetliš? Dobro, nema veze ako ne svetli. Evo ovdje će ljudi se stvaraju. Ovdje će biti ovako kao stepenice, gore na vrh će da bude head opener, dole onda još stepenice neće strujiti. Tako, kao isto za rankove, ovdje ćemo još nešto doraditi, neku fontanu, tako nešto. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, subscribeujte i šerujte. Vidimo se u vrlo uskorom videu i ćao!